sa vama već 30 godina. Farma Nova, brini o sebi. Kada mi se u ordinaciji žalite na proširene vene, obično mislite na estetski problem, bar u početku ne shvatate da se radi o ozbiljnom, funkcionalnom i zdravstvenom problemu. Nažalost, trećina populacije u svetu ima upravo ovaj problem, a neslavni rekord upravo imaju žene. Međutim, da li je genetika presudan faktor, govore i studije koje kažu da ako oba roditelja imaju proširene vene, verovatnoća da će i dete imati proširene vene je preko 90%. Da se tegobe javljaju mnogo pre nego što uočite proširene vene, govore u prilogi činjenice da se bol, nelagoda, osjećaj trnjenja i pečenja u nogama, pogotovo leti u večernjim satima, javljaju mnogo pre nego što venu uočite na vašoj koži. Dobar dan, ja sam vaš lekar doktorka Branka Marković, fizijatar. O ovoj temi ćemo danas pričati sa mojim kolegom, internistom angiologom. Šta može da iznervira našu poznatu voditeljku prepoznatljivu po optimističnom stavu i osmehu? Posle lekara, doktorka Branka ugostit će damu koja često ima problem sa detektorima na metal na aerodromima zbog veštačkih kukova. O problemu proširenih vena danas pričamo sa mojim kolegom, doktorom Draganom Vasićem, internistom angiologom. Dobar dan. Dobar dan. Hajde da našim gledaocima, kolega, objasnimo kako jedna vena postane proširena vena. Hvala pre svega na vašem srdačnom pozivu. Mogu da odgovorim na vaše pitanje, pre svega na osnovu nekih stvari koje su od ranije već i poznate, vezano za neko ko ima genetsko opterećenje, znači neko porodično opterećenje. Znači, najveći broj pacijenata ima proširene vene zato što ima nasleđe. Pored toga, te proširene vene mogu nastati zbog uticaja drugih faktora, rizičnih faktora, kao što su produženo sedenje i stajanje, znači profesionalne stvari, a takođe mogu biti proširene vene posledica ranijih trombotičkih procesa. Znači, to je neki proces koji je bio u nekoj, da kažemo, bliskoj prošlosti. Tako da, proširene vene su jedna genetska stvar kod 50% pacijenata, odnosno kod pre svega se misli na osobe ženskog pola. Ali mislim da negde trebamo ipak, ono što je nama poznato, da objasnimo našim gledalcima prvo po čemu se razlikuje vena od arterije i kako to vena tako lako postane proširena vena u odnosu na recimo arteriju. Šta je ono što venama nedostaje? Ako sada razmatramo taj, ajde da kažemo, postavili ste pitanje patofiziološkog mehanizma proširenih vena, arterije su znači krvni sudovi koji dovode krv do krvnog suda, odnosno do određenog dela tela, a vene su znači krvni sudovi koji odvode znači tu vensku krv do srca. Ukoliko dolazi do poremećaja, odnosno do proširenih vena, dolazi do poremećaja te venske, da kažemo, hipertenzije, do porasta pritiska, pre svega se misli na vene donjih ekstremiteta, odnosno vene nogu. Tako da vene i arterije su skroz drugačija patološka stanja koja ne zavisi u smislu kada razmatramo arterijski sistem. Arterijski sistem zavisi od takođe od genetskog opterećenja, ali zavisno je od holesterola, zavisno je od pritiska, od šećerne bolesti, ali venski sistem zavisi od opterećenja u smislu produženog sedenja, stajanja, hormonskog opterećenja kada su u pitanju osobe ženskog pola, kada je u pitanju neko koji ima problem sa ranijim
procesom trombotskog procesa. E, upravo sam to htjela da vas pitam, kolega, obzirom da je COVID, je li tako, aktuelan zadnjih godinu dana i bit će očigledno još neko vreme, negde se na početku, je li tako, svi smo mi mislili da se radi ipak o nekoj pulmološkoj bolesti, a onda se u stvari ispostavilo da se radi o vaskularnom, je li tako, nekom insultu, odnosno nekoj vaskularnom incidentu. Ajde da objasnimo našim gledalcima kako COVID praktično utiče na kardio, odnosno na vaskularni sistem praktično, odnosno ovde na vene. Kada je u pitanju sada aktuelna COVID infekcija, odnosno virus infekcija koja traje unazad više od godinu dana, treba reći da virus, već je i dokazano, utiče na taj mikrovaskularni sistem, dovodi do zapušenja mikrocirkulacije, zapušenja krvnih sudova, dovodi do tromboze i dovodi ne samo do zapušenja venskog sistema i zapušenja arterijskog sistema. Tako možemo reći da kod 20 do 40% pacijenata koji su hospitalno lečeni od COVID infekcije dolazi do tromboze u venskom sistemu, a kod nešto manjeg broja pacijenata od 1 do 3% pacijenata dolazi do tromboze u arterijskom sistemu. Tako da COVID infekcija značajno utiče i na morbiditet i mortalitet i treba voditi računa i preduzeti ne samo preventivne mere, ne adekvatno lečenje i hospitalnih pacijenata. E sad, moram dve stvari da vas pitam. Prvo da nam kažete da li su pacijenti koji inače imaju proširene vene i imaju tu neku mogućnost komplikacija duboke venske tromboze, u stvari u većem faktoru za razvoj duboke venske tromboze kod COVID-a ili nisu? Jeste, znači odlično ste postavili pitanje i u svakom slučaju treba povesti računa kod pacijenata koji imaju proširene vene, koji su ranije imali epizodu tromboze dubokih vena ili epizodu upale površnih vena, znači tromboflebitis. I naročito treba voditi računa o pacijentima kod kojih radimo test koji se zove D-dimer test, koji ukazuje na moguću trombozu u dubokom venskom sistemu. Kod takvih pacijenata preduzimaju se dodatne mere u smislu prevencije moguće tromboze, čak i u periodu 2 meseca nakon epizode od COVID-19, odnosno od virusne infekcije. Koje su to preventivne mere? Preventivne mere su ne samo što se tiče kompresivne bandaže, koje značajno utiče na poboljšanje tog venskog statusa i venske staze, potrebno je primeniti adekvatne lekove. Kod pacijenata koji su bili hospitalno lečeni primenjuju se lekovi koji sprečavaju upalu, odnosno dovode do tromboze vena. Pre svega daju se lekovi u intrahospitalnim uslovima niskomolekularnog heparina, a kod pacijenata koji se nakon otpusta ustanovi da imaju povišan rizik od moguće tromboze, odnosno kod imaju D-dimer test pozitivan, daju se lekovi van hospitalnim uslovima, lekovima kao što su novi antikoagulantni lekovi, kao što je eksarelatoterapija ili slični lekovi. Jasno. Odgovorit ćemo sada zajedno na pitanje naših gledaoca, kao i na neke konstatacije koje oni najčešće daju na forumima. Naše prvo pitanje danas. Još u 4. mesecu trudnoće su mi se pojavile proširene vene na nogama. Koje su terapije dozvoljene do porođaja? Ako su u pitanju proširene vene na nogama, bez ranijih komplikacija, u svakom slučaju prvo što je dozvoljena terapija, to je kompresivna terapija, nošenje kompresivne elastične bandaže. Koliko je veliki problem, koliko neko ima veliki problem sa proširenim venama, daju se terapije u smislu jedina dozvoljena, to su niskomolekularni heparini. A kod određenih pacijentkinja koje su u trudnoći, nakon 3. meseca dozvoljena upotreba nešto od lekova kao što je antiagregacijalna terapija u smislu kardioperina ili aspirina. Znači, pre svega zaštita je zbog moguće upale, odnosno moguće tromboze, kompresivna bandaža plus dodatna terapija. Koliko je veliki problem, znači upotreba niskomolekularnog heparina, koliko je mali problem, dodaje se terapija u smislu antiagregacijalne terapije u smislu aspirina. Ono što me najčešće drugarice pitaju u trudnoći, da li one mogu same da odu i da kupe te čarape, odnosno ono što mi nazivamo kompresivna terapija, ili to mora da im odredi lekar? Mislim, prosto im objasnite šta je to što one mogu same, a šta je to što ne smeju same da rade ako vide proširenu venu. Koliko je problem, ako je u pitanju trudnoća, ukoliko je 4. mesec trudnoće ili nakon tog nekog tromesečja prvog,
potrebno da se pacijentka javi lekaru zato što treba prepisati odgovarajuću terapiju. Znači, postoji nekoliko nivoa zaštite u smislu stepena stezanja, u smislu nivoa dok se ta čarapa pruža, tako da bez recepta u svakom slučaju neko ne može dobiti tu elastičnu čarapu u smislu terapije. Znate da su pacijenti nekada skloni da pozajmljuju. Baš sam iz tog razloga htela da naglasite da se samo u konsultaciji, naravno, sa lekarom i sa određenom propisanom čarapom, znači to što je pomoglo koleginici ne znači da će njoj, je li tako? Prema tome, to se ne radi bez konsultacije sa lekarom. Da li lekar mora da bude baš angiolog ili to mogu da prepišu fizijatri, ginekolozi? Ne mora lekar da bude, naravno, angiolog. Može biti lekar kao što je vaskulni hirurg, lekar koji se bavi problematikom prošenih vena, da je lekar čak i, da kažemo, hirurg, opšti hirurg. Može, naravno, i fizijatar koji je završio nešto što je vezano za samu specializaciju problema krvnih sudova. Takođe, fizijatar je lekar koji neko može i završiti angiologiju kao subspecializaciju. Tako da nije bitno u svakom slučaju da bude samo lekar koji se bavi problemom kao nisu dobro. Ali je bitno da se ne pozajmljuje, nego da je pod kontrolom lekara. Tako je, tako je. Sljedeće pitanje koje su naši gledaoci postavili kaže: imam dosta popucalih kapilara na nogama. Namažem ih samo kremama da ne prerastu u proširene vene. Šta bi vi rekli apropo kapilara i proširenih vene? Pa ovako, znači, problem popucalih kapilara na nogama je neki najniži nivo problema što se tiče varikozne bolesti. To je neki početni stadijum kada ipak treba reagovati. Naravno da možemo primeniti nešto od adekvatne te lokalne terapije, kao što je pacijentkinja i spomenula, ali uvek se spominje da treba primeniti kompresivnu terapiju. Znači, kompresivna terapija je nešto što je najveći nivo odbrane od mogućih daljih komplikacija, najveći nivo odbrane mogućih daljih, da kažemo, nivoa kada je u pitanju varikozna bolest. Jasno. Znači, kapilari mogu da prerastu u vene. Mogu, tako je. A što se tiče kompresivne terapije, znači, ipak trebaju da se posavetuju i negde ćemo objasniti im zašto je tako važna kompresivna terapija. Tako je, tako je. Sljedeće pitanje bi glasilo ovako. Čitao sam da se čarape za vene oblače dok ležimo i nose se ceo dan. Ja ih obučem samo kada imam bolove, leti ne mogu da ih nosim. To je dosta često pitanje i hvala na tom pitanju. Jeste nezgodno, ajde da krenemo što se tiče leta, da neko nosi kompresivnu elastičnu bandažu, ali ako je neophodno, zaista neko i mora tako nešto da primeni. Možemo, kada je u pitanju leto, da smanjimo taj nivo kompresije i da damo neki možda adekvatni tip kompresivne bandaže. A kada je u pitanju da li treba čarape navući dok ležimo, znači, bitno je za nekog, na primjer, koji je imao jako izražen oblik bolesti ili, na primjer, tromboze vena, pacijent koji je imao trombozu vena, on mora u svakom slučaju da vodi računa da od ranog jutra, pre nego što ustane iz kreveta, da nosi i da navuče kompresivnu elastičnu bandažu. Molim vas da im objasnite zašto je to važno i koju, u stvari, komplikaciju na taj način oni preveniraju. Da je to jako važno i da to nije bezizlazno stanje. Nekako se proširene vene vrlo često, dok se ne desi prava komplikacija, ono od koje se mi lekari uvek plašimo, praktično smatraju nekim više estetskim problemom. Pa vas molim da ih ono ne malo uplašite, ali da im baš skrenete pažnju zašto je to toliko važno. Kada je u pitanju kompresivna elastična bandaža i adekvatna, znači elastična bandaža, jako je bitno kod pacijenata koji imaju trombozu vena da od ranog jutra, znači pre nego što ustanu iz kreveta, nose elastičnu bandažu, zato što u prvom nekom tom periodu, nakon početka trombotskog procesa, može doći do embolgelnih, znači da kažemo, procesa, može doći do tromboze u smislu pojave plućne embolije. Tako da je jako bitno sprečiti na taj način, prevenirati moguće posledice te fatalne komplikacije. To je kada je u pitanju tromboza dubokih vena.
Kada je u pitanju tretman pacijenata koji imaju neki hroničan proces, jako je bitno zbog kasnih komplikacija. Ukoliko adekvatno nosimo kompresivnu elastičnu bandažu, sprečit ćemo moguće komplikacije, a to je dalja komplikacija otvaranje rana. Zašto ne bi neko nosio kompresivnu elastičnu bandažu kada je to lek, koji je prva linija odbrane od mogućih daljih komplikacija, to je otvaranje rane. Tako je, mnogo je jednostavnije i mnogo je lakše, ali molim vas odgovorite im ono što oni stalno pitaju. A zašto moram da ležim? Evo da ne bude ta antigravitacijona sila i cela ta priča. Recite im zašto baš moraju da leže? Pa, ajde da krenemo ranije kako se lečile proširene vene ili otvorene rane. Pacijenti su leželi 2-3 meseca u bolnici dok ta rana ne zaraste. Sada, možemo na osnovu svih dokaza te venske hipertenzije, venskog pritiska, zaključiti da je dovoljno makar 2-3 nedelje striktno nositi kompresivnu elastičnu bandažu, sprečiti moguće komplikacije koje smo već naveli. Znači, moguće komplikacije u prvom periodu, znači moguća plućna embolija, a kasnije sprečiti pojavu otvorenih rana. Tako da je to sasvim dovoljno reći nekom i upozoriti da mora da nosi kompresivnu elastičnu bandažu. Mislim da im je sada jasno. Sljedeći gledalac je rekao ovako. Sestra ima 22 godine i ne želi na operaciju proširenih vena jer je još mlada. Od lekova koje je dobila ima vrtoglavice. Nije naveo tačno koji lekovi su u pitanju, ali verovatno vernotonici pretpostavljamo. Nego ajde da objasnimo gledalcima šta bi ovo značilo za vas kada bi vam ovo neko rekao. Pa, kad bi im neko ovako postavio pitanje, postavio bi dodatna pitanja. Što se tiče same operacije, naravno treba ovo sve sabrati i odlučiti se na osnovu ne samo godina, pošto je navedeno u pitanju da neko ima 22 godine, nego stepen slabosti vena, potrebno je vidjeti koje je to nivo kada je u pitanju klinički nalaz, potrebno je razmatrati operaciju u odnosu na buduće neke možda događaje, kada je u smislu trudnoća, kada je u smislu porođaj. Tako da odgovor nije baš tako prosti, ne treba tako jednostavno doneti. A što se tiče komplikacije vrtoglavica, zaista ne bih to tumačio. Ne verujem da je to nešto vezano za sam tretman kada je u pitanju, kada ste postavili pitanje venotonika. Mislim da je ovde ipak negde fokus možda bio na ovome da ona ima samo 22 godine. Nekako verovatno, znate kako pacijenti misle da su premladi. Vi ste sad lepo rekli da je u stvari klinička slika, odnosno pokazatelj toga da li je neko za operaciju ili ne. Šta bi to bila neka, da kažemo, starosna granica kada se priča o operaciji vena? Pa ako govorimo o samoj operaciji vena, naravno da neko, kada je u pitanju operacije, možemo napraviti operaciju i kad je dosta mlad i kad neko ima 22 godine, ali to su u pitanju pre svega hitni slučajevi. Znači, ta neka osoba koja ima 22 godine, mi bi nju operisali da ima upalu vena, znači neki tromb koji se proširio iznad nivoa kolena, tad treba doneti hitnu odluku i primeniti terapiju. Kad neko ima 22 godine i razmatramo dalju budućnost, ne moramo zaista napraviti operaciju vena. Operacija vena može biti i estetskog razloga, a može biti i, da kažemo, drugog razloga kada treba doneti odluku u smislu daljih mogućih komplikacija. Tako da nije to baš tako za neko ko je tako mlad već odlučiti i operisati vene. Ne treba tako doneti odluku naglo. Naravno, ne žurimo kao i uvek. Ne žurimo, naravno. Tako je. Sljedeće pitanje glasi. Ocu se na oko vide ispucale vene, peckaju ga i svrbe noge, stalno menja gelove. Kako da ga nagovorim da ide na kolor Doppler? Ovo bi se verovatno odnosilo pitanje na dijagnostiku. Pa ajde recimo da kažemo našim gledalcima, to izdajmo objasnimo, kada se radi kolor Doppler? Koja dijagnostika se radi kada želimo da u stvari dijagnostikujemo proširene vene? Kolor Doppler se primenjuje u tim, kažemo, patološkim stanjima kada neko u nekom fizikalnom, kliničkom nalazu primeti da ima proširene vene, otok noge ili ima neke kožne promene koje mogu biti jedna od posledica, znači posledica slabosti venskog sistema, bilo da je u pitanju površni venski sistem ili duboki venski sistem.
Šta se sve ukupno radi, ajde da kažemo, od dijagnostike kada se radi o bolestima vena? Pošto ipak nisu samo proširene vene, ali tako, bolest vena. Šta radimo kada hoćemo da dijagnostikujemo bolest vena, pa i proširenu venu? Kada je u pitanju venski sistem, pored venskog sistema, znači najčešće pacijenti se žale na proširene vene nogu, znači donjih ekstremiteta. Jako je bitno sagledati ne samo ono što je vidljivo, to je vidljivo su te površne vene, varikozne vene ili kožne promene. Znači, najčešće pacijenti se žale na tako nešto. Treba sagledati duboki venski sistem, pogledati da li neko ranije imao neku epizodu tromboze dubokih vena, treba sagledati arterijski sistem. Znači, noga je ipak kompleksan jedan, da kažemo, deo koji zavisi ne samo od površnih vene koje su vidljive, nego od onog što i nije vidljivo. Znači, moramo izmeriti protok i u arterijskom, i u dubokom venskom, i u površnom venskom sistemu. Znači, potrebno je sve sagledati kada je u pitanju varikozna bolest. Jasno. Sljedeće pitanje kaže: stavljam obloge od divlje kestena na noge i dosta šetam. Sve se nadam da neću morati na operaciju. Pitanje je jako lepo, ali je ovako više... Da li će pomoći šetnja, da li će pomoći gel? Ajde da odvojimo ove bilo dve priče. Bilo bi lepo, bilo bi. Da. Obzirom da se radi o gelu, mislim, koliko se ja sećam, divlji kesten ima, je li tako, dejstvo na, ajde da kažemo, površno, odnosno eventualno može imati dejstvo na krvne sudove u koži, je li tako? Teško da može da stigne do dubokih vena, je li takva resorpcija na nivou gelova ne postoji. A sa druge strane, dosta šetam. Mislim da negde naši gledoci nisu svesni koliko u stvari mišići nogu, odnosno ta šetnja, pomaže u prevenciji da vena uopšte se proširi, je li tako? Odnosno da taj mišić lista pomaže to vraćanje krvi iz donjih partija tela na gore i da u stvari to oticanje nogu koje svi znamo da se javlja kada ovako dugo stojite ili kada dugo sedite, u stvari nastaje zbog toga što ta pumpa mišićna ne radi. Da li će kada je već nastala proširena vena ta šetnja pomoći? U svakom slučaju, pitanje je odlično, zato što smatram da je šetnja i fizikalna, znači ta terapija u smislu produženog, znači nekog, ajde da kažemo, i plivanja i vožnje bicikla, jako znači kada su u pitanju proširene vene. Izbjegavanje produženog sedenja stajanja je jako bitno. Da li će gel pomoći? Naravno da neće. Gel je samo lokalna neka terapija koja deluje na samo u određenom segmentu, pomoći će, ali to nije adekvatno. Znači, potrebno je sve, da kažemo, sinhronizovati kada je u pitanju terapija i primeniti terapiju i kompresivnu terapiju i u smislu terapije lekova koji se koriste u smislu da se piju i lekova koji se, ajde da kažemo, krema, gela koji se koriste u smislu lokalne terapije. I ne trebaju da se plaše praktično fizičke aktivnosti ako imaju proširene vene. Jako je korisno. Komšinica je operisala vene i mnogo dugo se oporavljala. Možda su bolje laserska ili operacija vodenom parom. Sada ovde u stvari oni misle na različite pristupe, ili tako, u stvari u tretiranju, operativnom tretiranju vena. Šta vi mislite? Pa u svakom slučaju pacijent svaki drugačije reaguje, odnosno treba sagledati sve što se tiče dalje neke terapije. Kada je u pitanju operativno lečenje, koje ste postavili kao pitanje, možda je za nekog pacijenta najadekvatnija klasična operacija, znači operacija koja podrazumeva ležanje u bolnici, epiduralnu anesteziju, koja podrazumeva vađanje svih proširenih vena. To je neki nivo koji od ranije je svima bio dostupan. Danas zaista jesu dostupne te mini-invazivne procedure kao što je laserska operacija ili operacija vodenom parom. Ali ukoliko neko ima problem u zavisnosti, znači od težine bolesti, znači od klasifikacije težine bolesti, se odlučujemo o kojoj vrsti operacije. Ko je kandidat za koju operaciju? Tako je. Znači, u svakom slučaju, danas u svetu zaista jeste mini-invazivna procedura adekvatna operativnim procedurama i treba je primeniti kad god možemo. Obzirom da se radi, je li tako, to je praktično epiduralna
ajde da kažemo, tako lokalni je vid, nije totalni vid anestezije, nema razloga za strah i odlaganje praktično operacije. Naravno, zbog, ako je indikovana, tako ako je. Ako je indikovana zbog straha od anestezije. Tako je, tako je. Nisam kandidat za operaciju. Da li savjetuje injekcije za sklerozaciju vena, terapiju medicinskim lepkom ili penom? Ovo obično postavljaju kao pitanje praktično gledaoci, odnosno gledateljke, pa čak i meni pacijenti u ordinaciji, kada se radi o venama koje su praktično samo estetski problem. Šta vi mislite? Pa, no, u svakom slučaju da. Znači, predlažem terapiju koja je minimalizowana procedura, jer ne iziskuje bilo kakav tretman koji može napraviti bilo koji ožiljak. To je procedura koja zahteva pola sata do sat vremena u ambulantnim uslovima pacijenta, ležećeg pacijenta, i jako, jako je bitno, znači, pre svega izabrati pravu indikaciju. Znači, možemo naravno tretirati nekog tim minimalizovanim procedurima, da li u pitanju lepak ili pena ili sklerozacija, radiofrekventna ablacija ili laser tretman, ali ajde, moram da pomenem, danas se dosta radi i, ajde da kažem, u začetku je tretman pomoću ultrazvuka, operacije vena pomoću ultrazvuka. To je za sada najmanje invazivna metoda, koja podrazumeva, kao što neko radi ultrazvučnu metodu snimanja krvnih sudova, pomoću tog ultrazvuka možemo tretirati i operisati vene. Tako da, eto, medicina dosta napreduje. Znači, ne treba ovo reći da neko nije kandidat za jednu od tih minivazenih procedura. E sad, ako možete samo da nam objasnite šta bi bio lepak, a šta bi bila pena? A šta je sklerozacija? Mislim da se prosto razlikuju samo ti termini, a da se u suštini radi o relativno sličnom, ajde da ne kažemo, istom medicinskom postupku. Pa, u svakom slučaju, tretman tih minimalnih procedura podrazumeva tretman termalne ablacije. Termalna ablacija, odnosno za zatvaranje krvnog suda, odnosno venskog sistema, površnih vena, pomoću radiofrekventne i laser terapije, to je jedna metoda. Hemijskim tretmanom, to je pomoću pene ili lepka, znači to je slična metoda, ili ovo što sam malo pre pomenuo, vezano za tretman pomoću ultrazvučnog zatvaranja samog venskog sistema. Ali obzirom da se radi o najčešće estetskoj vrsti intervencije ovde, kakve su komplikacije koje mogu da se očekuju posle ovakve vrste intervencije? Pa, minimalne su komplikacije što se tiče samih komplikacija. Najbitnije je neko ko se time bavi da zna da se bavi tom metodom i da zna da sprovede tu metodu. Ona prva metoda, odnosno prva komplikacija što se spominje, to je previše hiperpigmentacije koja se može javiti na koži. Dok u pitanju estetska hirurgija, zaista nije dobro ako neko napravi takvu minimalnu proceduru, a napravi neke ružne, da kažemo, kozmetske i te kožne promjene. Čula sam da se i posle operacija ponovo pojavljuju proširene vene. Najvažnije je tu ishrana. Da li bi se vi, kolega, složili s ovim? Kada je u pitanju, nakon klasične operacije vena, ukoliko neka institucija koja se baš bavi time, ukoliko se odstrani glavna vena, to su najčešće, to je vena sa vena magna, znači najveća vena u telu, teško da će se javiti neke proširene vene koje mogu napraviti neku komplikaciju, neki ozbiljan problem. To su minimalne neke male varikozne vene koje su nebitne. Drugi deo pitanja je vezano za da li je u pitanju ishrana. Naravno da nije u pitanju ishrana kada su u pitanju te neke moguće komplikacije, čak ni kada je u pitanju varikozna bolest. Čula sam inače to obično pričaju da rogač pomaže u prevenciji nastajanja proširenih vena. Ja sam čak tražila i radove koji bi to potvrdili, ali mogu ovako odgovorno da tvrdim da nisam našla ni jednu naučnu studiju koja bi potvrdila da bilo koji vid ishrane praktično pomaže, odnosno prevenira nastanak proširenih vena. Eventualno se govori o tom mediteranskom tipu ishrane kao nekom potencijalnom, jel tako, benefitu, ali mislim da se vi ne bi složili da proširene vene možemo da lečimo ishranom, pa makar i mediteranskom. Pa, odgovor je već u vašem pitanju.
zaista o godinama se na svim svetskim kongresima i nikad niko nije govorio o samoj vrsti ishrane ili o dijeti ili nekoj vrsti hrane koja može doprineti boljem, da kažemo, stanju varikoznog sistema ili proširenih vena ili dubokog venskog sistema. Tako da ipak ćemo se usredsrediti na neke druge stvari kada je u pitanju varikozna bolest. Kompresije. Tako najbolje pomažemo našoj veni. Frizer sam već više od 20 godina, a zbog posla poslednjih 9 imam vene. Sama ih držim pod kontrolom jer smatram da je operacija i onako samo estetika. Pa ja se ne slažem sa postavljenim pitanjem. U svakom slučaju, sama operacija nije estetika. Ako pogledate neko koji ima proširene vene, ako treba dalje da živi i da ima jedan normalan život, ako dođe u situaciju, na primer, kada ima 60 godina i potrebno je da operiše, ne znam, kičmu ili kuk ili žučnu kesu, neko će reći, u svakom slučaju imate proširene vene, morate malo da sačekate da rešite vaš problem, pa ćemo rešiti i drugi problem koji postoji. U svakom slučaju, proširenih vena može dalje u životu da se nastavi, da napravi druge komplikacije koje mogu da, u svakom slučaju, zagorčaju i život ili bilo šta što se desi u životu. Nije samo estetika u pitanju, nego funkcionalni i zdravstveni problem. Supruga je 2009. godine posle upale vena išla na lasersku intervenciju. Od tada joj je taj levi list deblji od desnog. Da li će to tako ostati zauvek? Kako bi se hipotrofija, odnosno smanjenje mišića lista, moglo povezati sa operacijom vene? I da li bi moglo? U svakom slučaju, svaka intervencija može dovesti do određenih komplikacija. Prvo, što ja kao neko ko se bavi problemom krvnih sudova, razmišljam da li je ta komplikacija vezana za trombozu dubokih vena. Znači, čak i laserska intervencija u određenom broju, da kažemo, slučajeva može dovesti do tromboze dubokih vena. Znači, pre svega napraviti ultrasonografiju, napraviti pregled, ustanoviti da li je došlo do oštećenja dubokog venskog sistema. I koji je praktično razlog za to što navode kao stanjenje, odnosno smanjenje lista. Prošlog leta presekao me je bol u nozi i pojavio se ogroman podliv. Doktor je rekao da mi je pukla vena na listu tokom šetnje, iako imam 33 godine. Dosta puta sam pregledao takve pacijente. U svojoj praksi imao sam više od 200.000 pregleda. Prvo što dolazi u obzir kada neko postaje ovako pitanje i na osnovu moje dijagnostike, ipak da je to mišić u pitanju i da je došlo do pucanja samog mišića u potkornici i da je došlo do izliva u smislu pojave hematoma u samom mišiću. To je ono što mi fizijatri jako često vidimo praktično u praksi. Ali i tu je jako važno da se uvek uključi angiolog, odnosno se uradi kolor doplera. Naravno, moramo razjasniti. Zato što terapije fizikalnu medicinu mogu dovesti do onih potencijalno smrtnih opasnosti o kojima smo malo prepričali, a to je plućna embolija i uopšte ta duboka venska tromboza. Znači, ovo je više pacijent za mene nego za vas. Jeste, zaista je bitna dijagnostika pre nego što neko dođe kod fizijatra. Slaže se u potpunosti. Mi uvek naše pacijente šaljamo i kod vas. U trećoj trudnoći su mi se prvi put pojavile vene. U sedmom mesecu su me uplašili ugrušci i čvorići u tim modricama. Ovo je malo kompleksnije, ali... Pa, mislim, ništa nije kompleksno ukoliko se ovo neko vidi i pregleda. Na osnovu ovog pitanja nisam baš siguran da li je to baš tako kako je napisano u pitanju. Pa kompleksno u smislu malo... Ali naravno da je najbitnija dijagnostika i nažalost u našoj ambulanti, u kliničkom centru gde sam ja, bude dnevno kada je sada virusna situacija, odnosno COVID-19 koji je aktualan, pa nema toliko taj broj pregleda. Od 200 pregleda bude 20 do 30, da kažemo, trudnica. Tako da sa sumnjom da je moguće da se dešava u smislu pojava ugrušaka ili čvorića i tako dalje. Objasnite im zašto nastaju čvorići. To je ono što nekako njih najviše plaši. Da li je taj čvorić najopasnije nešto što mi u stvari vidimo ili ipak trebamo da se plašimo više nekih drugih stvari?
Kada neko ima proširene vene, naravno će prvo videti taj čvorić na koži, ali najbitnije je ono čega se treba plašiti ukoliko je taj čvorić bolno osetljiv, crven, znači ukoliko sad samom nekom palpaciju može i svako neko ko ima proširenu venu da opipa da na tom mestu gde je čvorić da se nešto dešava i tada treba preduzeti nešto. U svakom slučaju svaki čvorić nije toliko bitan. Znači bitno je da ne postoji upala samog čvorića, odnosno tromboza. Da nema menjanja. Tako je. Našla sam jednu skupu kremu koju mažem leti zbog suknje. Zimi nosim pantalone, pa se one ni ne vide, a i ne smetaju mi. Mislim da se ovde u stvari odnosi na kozmetske kreme, odnosno pudere koji u stvari imaju tu veliku pokrivnu moć, je li tako? Šta vi mislite o ovome? Da li može da se nanosi ta krema samo leti ili može i zimi? Bilo bi lepo neko da nanosi kremu i da nosi suknju, ali u svakom slučaju nije to baš tako. Kreme su jako korisne. Ovo zaista mogu pomoći kada je u pitanju varikozna bolest. Zato što, na primer, te kreme sadrže u sebi tih aktivnih supstanci, pre svega na bazi, da kažemo, biljnih tih nekih sintetskih obrada i preparata, koje smanjuju propustljivost kapilara na tom mikronivou. Tako da kreme su jako korisne, ali ne treba baš tako reći. Ja ću namazati kremu i nosit ću suknju. To je ali da li se u stvari vene leče samo leti? Ili ih treba ipak lečiti i zimi? Vene su prisutne i zimi leti, tako da je to nemoguće tako baš gledati problem. Čitala sam da ako roditelji imaju proširene vene, verovatno će i deca imati. Može li to da se spreči na vreme? Ono što mi u stvari lekari najviše volimo, a to je ne da lečimo, nego da preveniramo. Kako, kolega, možemo da preveniramo ako, recimo, oba roditelji imaju proširene vene, rekli smo onda je verovatno će, bar studije tako kažu, preko 90% da će i dete imati. Da li tu nešto može da se učini? Pa naravno, uvek može se da se učini nešto. Naravno, ne možemo sprečiti genetiku koja je prisutna, znači u 50% procenata pacijenata, naročito osoba ženskog pola, imaće tu genetsku predispoziciju. Ono što treba uraditi, to je napraviti, kada su u pitanju osobe ženskog pola, napraviti pregled venskog sistema i ustanoviti da li postoji venska slabost kada je u pitanju taj površni venski sistem. Prevencija se odnosi, opet se vraćamo na tu kompresiju. Kompresija je najbitniji tretman kada je u pitanju varikozna bolest i ta neka primarna prevencija. I ono što naši gledoci nisu pitali, ali ću ja pitati kao žena, da li štikle pomažu nastanak varikoziteta, odnosno proširenih vena? Hoću li ja, kolega, razviti zbog ovog stajanja proširene vene? U svakom slučaju ne. Zato što ipak to nije bitan faktor kada su u pitanju proširene vene. Produženo sedenje i stajanje preko 6 sati je najbitniji faktor. Kada je u pitanju nošenje obuće, kada ste vi pomenuli štikle, neće uticati na razvoj varikozne bolesti. A da li žene sa varikozitetima mogu da nose štikle? Mogu da nose. Znači nema ograničenja. Sa elastičnim čarapama. Puno vam hvala što smo danas odgovorili na sva pitanja naših gledalaca. Hvala i vama. Hvala vam. Sa vama već 30 godina. Farma Nova. Brini o sebi. Prirodno rešenje za proširene vene. Avarikon gel i Avarikon krem sadrže trokserutin, derivat prirodnog bioflavonoida ekstrahovanog iz lista Sofora japonika. Koriste se za ublažavanje tegoba nastalih kao posledica poremećaja venske cirkulacije u nogama. Ublažavaju osjećaj težine u nogama, smanjuju bolne grčeve, popucale kapilare i varikozne vene. Imaju venoprotektivno, vazoprotektivno i antioksidantno dejstvo. Avarikon gel pruža prijatan osjećaj hlađenja i pogodnije za toplije vreme, dok je Avarikon krem, zbog pantenola koji sadrži, pogodniji za hladnije vreme i suvu kožu. Avarikon proizvodi ublažavaju bol, otok i osjećaj teških nogu. Sa vama već 30 godina. Farma Nova. Brini o sebi.
Ako kažemo da je glumica, voditeljka, televizijska ličnost, neko ko je od 18. godine prisutan u medijima, majka dve fenomenalne ćerke, neko ko je napisao dve knjige, neko ko se među prvima slikao za Playboy, mislim da svi znate o kome se radi i da je moja današnja gošća Suzana Mančić. Jao, što je ovo lepa najava. Dobar dan, morala sam. Nisam htela da prekidam uopšte. Kažite mi, Suzana, obzirom da ste imali ovako bogatu karijeru, buran život, dinamičan, da li se to odrazilo na vaše zdravlje? Dinamičan život, ali i život pun avantura, pun izazova, život veoma bogat. Ja sad ne mogu da kažem da živim nekim zdravim životom, sportskim životom. A isto tako ne mogu da kažem ni da živim boemskim životom. Tu sam ja negde, plivam. To je ta umerenost. Jeste, umerenost. Da li mogu da uradim danas, baš posle svih ovih praznika, 80 trbušnjaka? Verovatno da ne mogu. Ali svaki dan se lepo razmrdam. Imam psa koji me tera da idem u duge šetnje, da sam na vazduhu. To mi je sad u stvari najvažnije. Nikad nisam volala da trčim, nikad nisam volala da dižem tegove. Ali jedna ona fiskultura koju smo radili u školi, to je nešto što meni najviše prija. Rekli ste da ste čelična lady. Da li ste baš čelična? Pa sad nisam baš čelična. Ako bismo po karakteru, jesam čelična. Ali ako biste izmerili metale u mom telu, onda bi bila pre titanijumska lady. Ali titanijumski je ipak, je li tako? Dva titanijumska kuka. Bogat život, bogata karijera. Mislim, bogat život i duhovno, i emocionalno, i karijerno. Ali vas ipak nisu ni zdravstveni problemi praktično u tom nekom bogatom životu zaobišli. Pa nisu. Mislim, ako pogledam, ja sam zdrava žena. Imam malo nešto holesterola, sve ostalo mi je okej. Nemam pritisak, srce mi je dobro i tako dalje. Ali sam bila dosta trapava. Ja sam jedna trapađoza. I često sam padala. Ne gledam kude idem. Zagledam se negde i bam. Tako da sam imala povrede koje su rezultirale kalcifikacijom prvo jednog kuka, pa drugog. I posle nekih 10 godina trpljenja bolova, ljudi ne znaju šta je u stvari, kako boli kuk. Gde boli kuk? Ne boli te kuk ovde spolja, gde ti misliš da ti je kuk? Ne. Kuk boli u preponi. U preponi. I to su bolovi koji te bude noću, ne daju ti da spavaš. I kada sam na kraju shvatila da ja imam i problem funkcionalni, da me ljudi zaustavljaju na ulici i pitaju: gospođa Suzana, kad ste pali? Ja kažem, nisam pala. Pa ćopate. To je bilo strašno. Onda sam rekla, sad ja stvarno više ne mogu da odlažem operaciju. U suštini, većina pacijenata kada se jave meni kao fizijatru, u stvari češće se javljaju zbog toga što imaju taj osjećaj bolu u preponi i nekada se javljaju čak i hirurzima prvo, zato što misle da imaju neku kilu, neki bol u preponi, nego što u stvari shvataju da se upravo radi o kuku, to što ste vi rekli. Nekako ne shvataju da to ćopanje u stvari bude, to što ste rekli, kao da hramljate na jednu nogu, u stvari da koleno počinje da trpi veliko opterećenje i da ako se na adekvatan način ta koksartroza, odnosno to degenerativno oboljenje kuka ne reši, dođe do stradanja drugih zglobova nogu. I mislim da je negde jako važno da gledaoci shvate zašto je važno na vreme javiti se lekaru. Da li ste se vi tada na vreme javili lekaru? Nisam se na vreme javila. Ja sam se javila onako u poslednjem momentu. Ja sam jedna poznata žena i naravno sujetna žena. I sad zamislite, sedim u klubu književnika ili u Maderi. I htela, ne htela, ja znam da su sve oči uprte u mene. I treba da ustanem posle, recimo, dvosatnog sedenja. A to je problem. Onda ja ustanem, pa polako, kao nameštam nešto. Ne mogu da hodam. Treba vreme, što bi pacijenti rekli, da se razrade, da se podmažu. To je jako neprijatno bolno. I onda toga su me ljudi zaustavili, izvinite, a što hramljete? Ja sam se javila lekaru i naravno morala sam da prođem svu proceduru koju svaki pacijent mora da prođe. Morala sam da sačekam na taj kuk koji dolazi u bolnicu. I ja nisam paničar.
Ja sam vrlo realna, vrlo sam staložena. U kriznim situacijama sam staložena. Sad, to je dobro što će praktično i naši ovi gledalci koji su u sličnoj situaciji, ali ipak Suzana Mačić je neko kome se veruje, neće paničiti kada se nađe u toj situaciji. Da. Šta je uradila Suzana Mačić? Osetila je bolove, javila se kom lekaru? Fizijatru, ortopedu? Ne, otišla sam pravo na Banjicu. Dobro. Otišla sam pravo na Banjicu. I koje su vas praktično analize, pregledi sačekali? Pa mislim, čovjek mi je rekao lezite. Podignite nogu, da. Probajte video spolje. Koliko mi je ograničeno pokretljivost kuka. Poslao me na rengen i ja sam tom lekaru, profesoru medicine, Zoranu Blagojeviću, beskrajno zahvalna. I moj profesor je bio tako da je izuzetan profesor. Stvarno sjajan jedan stručnjak i dobar kao čovek prosto. I rekao mi, morat ćete sačekati. Koliko treba čekam? Pa 2-3 meseca u redu sačekala sam. Pa šta, kad dođeš ti kod doktora, ti ne znaš šta u stvari da pitaš. Ali to je to. Da li vam je tada profesor Blagović rekao dijagnozu? Rekao i da li je to vama bilo blisko? Ste već znali za to? Rekao ili... mi je. Onda sam se ja setila nekih padova. I tačno sam mogla da vratim hronološki kako se kod mene ta promena razvijala. Razvijala. Da. Koliko unazad mislite da se razvija? Pa desetak godina. Zato što ljudi obično misle da se to desilo iznenada. Jel onako slomiš kuk? Tako je. Ali to je već krajnji praktično stadijum, zato što se ljudi na vreme ne leče od nekih drugih bolesti, kao što recimo osteoporoza, pa tek nakon tako ozbiljnog stanja kao što je prelom kuka se jave lekaru. Ali vi ste se ipak javili na vreme. Da je prelom kuka, vi ne možete ni da hodate. Vi ste gotovi. Vi idete pravo na operacioni sto, zar ne? Ali ovde... Da, ali ne uvek. Nekada, nažalost, ako imate polomljen kuk, obično se to radi o starijim pacijentima, pacijentkinjama u većem broju slučajeva, zbog opšteg zdravstvenog stanja nije ni moguća operacija, nego se on postavlja u takozvani prinudni položaj i onda pacijenti leže tako neko vreme i čeka se za rastanje. Da. Teško je, ali nije nelečivo. Znači, ipak je, ajde da kažemo, vaša dijagnoza bila bolja, na neki način, da kažemo, bolja prognoza. I šta je bila vaša dijagnoza? Šta je rekao profesor? Pa, koksatroza, mora se izvršiti operacija i zameniti kuk. Da li je bila obostrana? Evo, ja sad kao lekar ne mogu da se okrenem. Kako mislite obostrana? Na oba kuka? Na oba. Na oba, ali je, recimo, levi kuk bio taj prvi koji je operisan i koji je bio ugroženiji. Tako da sam ja u razmaku od godinu i po dana operisala i jedan i drugi. Ja nisam neko ko se plaši lekara, ko se plaši anestezije, ko se plaši operacije. Ja sam tu veoma radikalna. Ako treba... 3 reza, 4 pačeta, doj da završimo. Ja sam samo htela da vratim svoj život nazad. Da, da vratite funkcionalnost. Hoću svoj život nazad, da mogu da hodam, da mogu da nosim štikle, da mogu prekrstiti noge. Da vam kvalitet života bude adekvatan kakav je i bio. Da mogu da vozim. Ja vozim 2 sata i ne mogu izađem iz kola. Jasno. To nisu baš jednostavne stvari. I kad sam primljena baš, i naravno obavila sam sve potrebne, nabavila rezultate i svu dijagnostiku. Je li to bilo komplikovano? Nekako se nekad... Pa nije, nije. Mislim, ideš od lekara do lekara, završiš sve. Nešto uradiš privatno, što možeš, nešto što ne možeš, uradiš u državnoj ustanovi. I onda te prime u bolnicu. I onda dođe neki specijalizant da ti meri nogu. Dužinu noge, da. Ja rekao, hoće li oni izmeriti to dobro? Ajte vi ponovo. Ajte vi ponovo, da, da. Ajde sam vam objasnila zašto je važno da se izmeri dužinu noge. Pa, da bi bile iste, valjda. Kada se bira proteza za praktičnu kuku, onda se u odnosu na te neke dužine, da bi, što vi kažete, bila ista i da bi se adekvatna ta proteza izabrala, onda je zbog toga kolega specijalizant morao da to obavi, ali sigurna sam da mu je to ipak bila atrakcija, ali ipak ste vi Suzana Mančić. Da, da, da. I dan pre operaciju, ja sam bila veoma staložena. Pozvala me je da li je anestezijolog ili možda fizijatar na taj neki posljednji razgovor pred operaciju. To je verovatno anestezijolog. Da. Mi fizijatri nastupamo posle. Aha. Ona je došla i rekla ovako. Slušajte,
To što su vama rekli da je to rutinska operacija, rutinska je za nas lekare, za vas nije. I kad je počela da mi priča šta će biti, kako će biti sve u najcrnjim bojama, ja sam izašla plačući iz ordinacije. Rekao, šta li mene čeka? Ali se niste pokolebali. Pa nemaš nazad. Nema nazad, gotovo primljen si u bolnicu. I sutradan sam legla na operacioni sto i to sam svima govorila. Ja sam mogla da posle operacije otvorim savjetovalište za građane Beograda. Sve u vezi operacije kuka. Kad sam legla na operacioni sto, meni su svi bolovi prestali. Ja od tada više nemam bolove. Nisam dobila ono što sam očekivala. Mislim, ću moći kao balerina. Ne, ne. Ali sam imala jednu sasvim korektnu pokretljivost. I šta je bilo u stvari čudno kad se probudiš iz anestezije? Ja sam prvi put dobila tu spinalnu... Kako se zove ta anestezija? Kao epiduralnu. Niste bili uspavani. Znači, niste imali totalnu nego... Ali sam tražila da me malo bocnu u rame. Što ja moram da slušam i testeru? I testeru, i burgiju. I testeru, i burgiju, i čekić, mislim. Tako da... A ipak sam čula malo. Nije bilo strašno. Ali kad sam se probudila, ti imaš nogu koja kao da nije tvoja. I polako, polako se privikavaš na to, ali opet ništa te ne boli. I to je fantastično. I posle 24 sata te dižu iz kreveta, kažem, kako ću sada da hodam? Sad ćete vi polako. I taj postoperativni tok u samoj bolnici je bio meni jako dobar. Bila sam disciplinovana, ništa mi je bilo teško, nisam ništa izvoljevala. Eto su bile kolege fizijatri i fizioterapeuti da vas dignu na noge. Jeste. I rekla sam, molim vas, prvo sam išla sa hodalicom. Neću štake. Zašto nećete štake? Neću, to mi deluje invalidno. Dajte mi štap. Naučite me da hodam sa štapom. To mi je nekako gospodski. Pa damski. Damski, slažem se. I ja sam izašla iz bolnice, znajući da će me čekati ekipe i televizijske i novinarske i fotoreporteri. Opterećenje javnog posla. Ja sam izašla sa štiklama. Bravo. I sa svojim štapom. Koliko dana ste bili u bolnici? Bila sam dve nedelje. Dve nedelje. Nisam se žurila da idem kući. Obično pacijenti insistiraju da što pre idu kući i mislim da im negde puno znači vaša priča da shvate da i vi, Suzana Mančić, je bila disciplinovana, slušala lekare, sedela je dve nedelje u bolnici onoliko koliko se od nje zahtevalo. A znate zašto nisam žurila kući? Zato što kod kuće imam psa i mačku. I ta mačka ti se stalno vrzma oko nogu. Pa rekao, ja ću 100% pasti, izlomit ću se. Tako da sam čekala trenutak da se ja osjećam sigurno. I koristila sam štap još možda mesec dana. Angažovala sam privatno fizioterapeuta koji mi svaki dan dolazio i ojačavao me. Sjajna je, da, gospođa. I kod druge operacije sam išla u banju. Kod prve nisam. E sad, u suštini, kada ste izašli, koliko je dugo taj terapeut bio sa vama? Jel ipak, da negde kažemo... Bio je jedno mesec dana. Da, znači taj oporavak nakon operacije veštačkog kuka traje. Traje. Znači, vi ste bili odmah bez bola i to je ono što treba negde našim gledocima da bude motiv da će njihova funkcionalnost u smislu bola biti, da kažemo, odlična ako ne zadovoljavajuća. Ali da prosto ne očekuju negde da je čak ni Wonder Woman ili tako čelična titanijumska lady nije mogla baš odmah da skoči. Znači, nego ste praktično imali taj oporavak od dve nedelje u bolnici, a zatim i mesec dana rad sa terapeutom. Da li vam je tada neko savjetovao možda banju? Naravno, savjetovali su mi banju i ja sam dobila rešenje za banju u tih mesec dana sa terapeutom. Neku banju koju se meni nije svidjela. Jao. Ja neću tu, hoću ovu. I dok sam sačekala rešenje da se promeni, to baš nije tako ni jednostavno, to traje ta procedura, ja sam već stala na noge. Već sam počela da radim. Tako da, kod prve operacije kuka nisam išla u banju. Kod druge sam prošla rad sa terapeutom, ali sam otišla u banju, ali znate kako? Jasno. Otišla sam u banju Kanjiža,
tamo sam htela. Odvezla sam se. Lepo sam sela, štap na suvozačko. Odvezla se, otišla, prijavila se. A čekajte, koliko je prošlo vremena između prve i druge operacije? Godinu i po. Godinu i po. Ali ovo govorimo o drugoj operaciji. Ali i nakon druge operacije, koliko je prošlo do sela sam u auto i odvezla se do... Možda mesec dana. Ili tako, 4 nedelje, mesec dana. Je li vam drugi put bilo teže ili lakše da se oporavite? Ma isto bi je bilo. Isto bi je bilo, s tim što sam znala sve šta me čeka. I znala sam šta. I kako i možda sam malo kraće boravila u bolnici. Možda ne 2 nedelje, možda 10 dana. U krajnjoj liniji, znate koliko je skup dan u bolnici i svima je u interesu da što pre ekspeduju kući. Jasno. Tako da, to je meni sve prošlo kako treba. I onda, recimo, taj moj doktor, profesor Blagojević, on me gleda na televiziji i kaže, slušajte, gledao sam vas, niste prekrstili noge. Loša ste mi reklama. A profesor Blagojević je inače i jako šarmantan čovjek. Jeste, jeste i duhovit. Kaže, molim vas, slobodno ponašajte se kao da vam nije ništa. I stvarno. Naši strahovi nas mnogo ograničavaju. Ali da li je vama u stvari nešto bilo zabranjeno? Što su oni vama rekli? Bili ste 2 nedelje u bolnici, ispoštovali ste sve njihove terapije protokole. Kad ste krenuli kući, bili ste dama, Suzana Mančić, ono što jeste, izašli na štiklama sa štapom. Da li su vam dali i rekli koje su vam ograničenje u tih prvih mjesec dana? U prvih mjesec dana ograničenje je bilo da se ne uradi ta neka torzija koja može da izbaci kuk iz ležišta, dok se mišići ne vežu kako treba. I šta je još bilo? Da, visina kreveta. Odmah sam podigla krevet. I dan danas mi je visok. Onda tu su neka ortopedska pomagala u kupatilu i tako dalje. I šta još? Pa ništa više. To je bilo to. Da li ste morali da, recimo, imate ograničeno vreme sedenja, ležanja? Ne, ne, ne. Ne. Nikakve niste imali? Ne, nikakve. Čak ni štikle nisu bile zavrenjene. Štikle sam nosila. Ne sad više, ne mogu da nosim one 12-ice kao nekada, ne mogu da trčim u štiklama, ali najnormalnije u štiklama hodam, prekrstim noge, sve ono što se nekada smatralo da je zabranjeno. Iz prostog razloga što i ta ortopedija i ta... Puno napredovali. Implanti taj praktično je napredovali. Su sada malo drugačije, savršenije, tako da vam daju veću pokretljivost i mnogo se bolje osjećate. Konforniji ste. Tu je praktično čelična lady postala titanijumska lady. Titanijumska lady. Se je bio samo još jedan napredak. Ali aerodromi, pošto ja često letim, to je noćna mora. Mora da zvonite kao na... To zvonim kao Notre Dame. Onda svi dotrče. Onda ajde, šta je, kako je. I imala sam 2 ili 3 puta probleme. Da, neprijatnosti. Da li ste imali? Jednu su me skinuli sa leta. Ja to moram najstrašnije da osudim. Da, to bi bilo nedopustivo. Beogradski aerodrom, koji nisam ja jedini pacijent sa implantom. Ima ljudi sa različitim metalima na različitim mestima u telu. To kako su oni nas tretirali i kako su se oni nama poigravali, ja to nemam. Ja to nisam doživjela. Onda sam ja, naravno, medijski istupila. Pre svega da pomognem ljudima koji idu ili na službeni put, pa zamisli, skinute s leta. Ili uplatio si letovanje. Jasno. I obezbedio... Ne, zašto ste zbog jednog zdravstvenog stanja čovek izlagao praktično od neprijatnosti? Jel ti traže neki papir za koji niko ne zna šta je, čak ni zdravstveni radnici ne znaju šta je, i posle mesec dana kažu, pa znate šta, taj papir vam više ne vredi. Pa rekao, vas treba tužiti. Vas treba tužiti i odrati vas. Ali ja to nisam uradila, žao mi je što nisam. Prosto da se ljudi nauče da ne možeš ti građanina da tretiraš kao da je blato. Jasno. Da li sada imate ograničenje? Da li morate na kontrole? Ne, ne. Nisam uopšte bila na kontroli, moram da kažem. Uopšte nisam bila na kontroli. A imala sam, pošto sam i dalje trapava, imala sam par takvih padova da sam već sebe videla u gipsu, u koritu do ovde. Jasno. Ali sve je dobro prošlo. Znači, sve to stoji.
ipak ljudski organizam ima snagu, ima čvrstinu. Ako očvrstite svoje mišiće, ako prođete sve te vežbe, fizioterapeute, ako se krećete, ako... Ste ipak dinamični, znači u celoj toj nekoj priči. Znači, praktično ovo je samo bila jedna stepenica da čelična lady postane italijanska lady. Sad, kao lekar ne mogu prosto da se otrgnem negde tom svom utisku, jer ja sam isto Suzanu Mančić znala sa televizije, odrasla u Suzanu Mančić i prosto mislim da nema nekoga ko ne zna. A imamo i zajedničke prijateljice. A imamo i zajedničke prijatelje. Da vas negde ne pomenem kao jednu od javnih ličnosti koje su jako puno doprinele tom zdravstvenom prosvećivanju. Često ste razbijali tabue. Pričali ste o stvarima o kojima žene, a pogotovo javne ličnosti, retko govore. Ne samo u vašim emisijama, u vašim intervjuima. Uvek ste bili spontani. Niste krili praktično ni jedan ni svoj zdravstveni problem, ni na kraj krajeva emotivni i tako dalje. U jednom momentu ste čak izašli sa nekom temom koja je u tom momentu bila spektakl meni kao anti-aging lekaru. Ne, ali svi su bili onako u šoku kada ste prvi ustali rekli da postoje orošavanje vagine. Znači, to je bilo onako meni kao lekaru veliki aplauz i naklon. Odakle tolika hrabrost? Pa, to nije ni hrabrost. Eto, to prosto se tako desilo. Meni nekad jezik bude brži od pameti i posle ne znam šta ću. Ali evo i vama kao lekaru, moram da vas ispravim, to nije anti-aging procedura. To je prosto jedna higijenska procedura, kao što odete u banju, pa pijete onu vodu, tako se ispirate, tako i svoje druge organe. I pomaže kod ginekoloških problema. Tako je, pomaže vam da se oslobodite možda nekih bakterija, da se trudnite bolje, da prosto vaš organizam bude zdrav. Naravno, svi su odmah skočili, anti-aging, ona podmlađuje sebe i gore i dole, nema veze uopšte s mozgom. I kažem, ljudi, samo pročitajte šta je to. Nije to nedostupno. Nisam ja sada pala s Marsa. Ali čak i kad su naišli sa tom nekom, ajde kažemo, pa nije ni neodobravanje, više na neki senzacionalizam. Ne, to je bio podsmeh. Podsmeh. Draga koleginice, to je bila sprdnja. Sa ženom, sa ženskim rodom. Ali je mnogo, kako da vam kažem, pomoglo ženama. Ja znam u ordinaciji, hiljade žena je došlo i pitalo. Znate, prosto neke teme su prosto kod nas tako kao neki tabu. Skoro smo u našoj emisiji imali recimo temu urinarne inkontinencije koja je isto tabu. Nešto o čemu, ali nekako... Kardašijanke su o tome razvijale i prosvećivale žene. A kod nas to ne smeš da... pomeneš. Ali nakon toga su se hiljade žena javile toj banji praktično baš zbog toga, zbog svojih problema. Jer su čule jedan praktično novi vid nečega čime mogu sebi da pomognu. To je staroslovenska metoda. To su radile naše bake, prabake. Ja koliko znam, od 70-ih je to u Srbiji počelo praktično da se primenja. Ma po kućama se to radilo. Po kućama se radilo. Jeste, ali kada je Suzana to promovisala, to hoću da vam kažem, ta podiza, jako je važno, mislim, meni kao lekaru, znate kako, ljudi na jedan način doživljavaju lekare i slušaju naravno lekare, ali podizanje svesti kod ljudi o svom zdravlju, o svemu tome, ipak na mnogo veliki način nosi poznate ličnosti. Znate, nekako, aha, pa dobro, to što imam problem sa kukom, imam koksartrozu, pa ime Suzana Mamčića, vidi kakva je i dalje. Znači, to je veliki motiv gledaocima. Negde mislim da ste vi stvarno u par nekih javnih ličnosti koje su u svakom momentu znale da iznesu svaki problem na nogama stoički, čelični ili titanijumski, jel tako, i da kažu da, u svakom slučaju to je problem ili to je nova metoda i tako dalje. Tako da mislim da sam vam negde, evo, kao lekar zahvalna na tome što ste praktično izneli sve te, ajde da kažemo, i procedure i neke lične i nešto što ste znali. To za orošavanje vagine negde ostalo onako upamćeno kao nešto što je stvarno napravilo bum i pomerilo svest ljudi. I to pazite, u zemlji gde toliko žena plati životom zato što su neobaveštene i umru od kancera jajnika. Mislim, prosto tu nešto mora da se uradi. Pa sprdajte se vi, godinu, dve, deset, ali 11. ili 15. godine shvatit ćete o čemu se radi i kolika je ozbiljnost
tog problema. E, to im recite da to traje kratko, da je to praktično mineralna kupka. Mineralna kupka, tako je. Da im negde objasnite u stvari šta to znači, da to nije nikakav spektakl, je li tako? Nego da je to prosto jedno... I nije anti-aging, i nije podmlađivanje. Mislim, stalno govorimo o podmlađivanju. U redu, mi svi volimo da izgledamo lepo, da lepo starimo, ako ništa drugo. Ali ne zaboravite, to vrlo ružno zvuči što ću reći, biću jednog dana lep mrtvac. Ne starimo mi s polja, mi starimo iznutra. Hronološka i biološka starost. Tako je, stare naši unutrašnji organi. Zato treba u ovim godinama ići u banju. Jasno. Piti tu vodu, šetati. Ja recimo, ajde kažem, od tih 80 trbušnjaka, to je već fama. Ja više ne radim tako naporne stvari. Zato što sluškujete svoje telo. Tako je. I ponašate se u skladu sa praktično onim kako se osjećate. Mislim da negde ljudi najviše greše, svoje zdravlje narušavaju time što sebi postavljaju standarde drugih ljudi. Naprimjer, koleginica, drugarica, kogoda je uzor, poznata ličnost, radi 80 trbušnjaka, u tim godinama ja u svojim ne mogu 20. Znači, prosto čovek treba to što vi kažete, da bude to što jeste, da sluškuje sebe i da se trudi da bude srećan. Jer negde kroz celu ovu vašu priču provejava taj optimizam. Znači, nijednog momenta ja nisam čula da ste vi bili kao, čak i kad ste rekli to je dočekano sa, ne znam, podsmehom. Nijednog momenta vi niste se zbog toga od nego ste rekli podsmehom, pa trebam ja vama da se smijem što ne znate, ne vi meni. Znači, tako da negde taj duh što volite da probate nove stvari, što vas negde nije uplašilo ni to veštački kuk, da je to sad... To je nekako ljudi misle da je to rezervisano za starije. Volela bi da ima i veštačko rame, pravo da ti kažem. Jel me boli ovo levo rame, hoću da umre. Postoji ili veštačko rame? Ja hoću biti žena robot. Nadam se da neću. Ajde da negde, ja sam sigurna da nećemo, ali kažite vi nama šta ste još novo probali od tretmana? Da li ima nešto novo? Od tretmana? Pa evo sada, toliko vitamina, toliko minerala uzimamo u ovo doba korone, da se više to ne može da izdrži. Šta sam isprobala novo? Pa što se tiče tog nekog ulepšavanja, prolepšanja, ja mislim da nema šta nisam probala, samo da ne idem pod nož. Treba se istezati što više. Jer kažu koliko nam je stara kičma, kičmeni stub, toliko smo mi stari. Znači, istežite se, protežite se, nemojte mnogo da jedete i pijete. Nemojte mnogo nepotrebnih lekova uzimati. Ja kad pogledam koliko ljudi uzimaju lekova, pa šta je, smo mi toliko bolesna nacija. Ja uzimam samo protiv holesterola i sad sam prešla na taj neki bio statin, takozvani crveni pirinač. I eto, to sada čekam... Kako je vaše iskustvo? Da li imate već... Ovo je drugi mesec kako ga uzimam. Polako sam se skidala sa statina. I sad sam prešla na ovo. Pa za jedno 6 meseci ću uraditi test da vidim kakve su stvarno rezultati. Ako nisu dobre, morat ću se vratim na statinu. Da, jako je interesantno, zato što statini u stvari, ono što negde treba uvek da se skrene pažnje, imaju puno neželjenih efekata. Oni snižavaju taj nivo holesterola, ali negde oštećuju jetru i ako postoji neka dobra biljna alternativa. Pa nisam baš prošla sa biljnom alternativom. I korigovala sam ishranu. I dobro je što, recimo, svakoga jutra, to već godinama, uzimam toplu limunadu na šte srca. Ali, slušaj, nešto mora da ti fali u ovim godinama. Ali kako održavate taj osmeh, tu energiju, tu mentalnu higijenu, što bi mi rekli. Znači, prosto to je neka energija koju vi sijavate sve vreme. Kako održavate tu, ajde nazovemo, mentalnu higijenu? Bilo je teških perioda i u vašem životu, naravno kao i u svakom. Kako održavate to? Pa ne znam. To je valjda, ne znam. To je jednostavno... Jedan čovjek mi jednom rekao, kaže, znaš, ti imaš blagorodnu prirodu. Možda je to to, prosto je prirodna stvar. Ja ustanem ujutru, ajde malo, boli me ovo, boli me ono, dobro je, živa sam. I onda krene osmeh, vidi sunce sija divno, vidi kiša pada, e, baš lepo. Tako da, mislim, kad pogledaš, ja se radujem svakom danu, radujem se sebi pre svega.
svojoj deci, svojim saradnicima, prijateljima, familiji. I pokušavam da u svemu nađem nešto dobro. Jer takav i jeste život. Nikada nije sve crno, kao što nikada ništa nije ni belo. Ja moram da vam se zahvalim iz srca, pre svega na tom osmehu. Mnogo smo odužili, ja? Ne, na toj pozitivnoj energiji. Sigurna sam da će se svi posle ovoga bolje osjećati. U smislu, naučili smo nešto novo, podelili smo jednu priču. Naš praktično sponsor, prijatelj emisije, ima za vas jedan mali poklon. Sigurna sam da će vam trebati, jer imunitet je ono na čemu... To ja i uzimam. Jel uzimate? Moram da priznam i ja. Imunitet je nešto na čemu treba raditi i volela bih da se vidimo u nekoj narednoj emisiji. Da pričamo možda, Suzana, ako se budete složili o toj biološkoj i hronološkoj starosti, jer mislim da ste vi pravi sagovornik za to. Jao, pa to je nešto... Čekaj, šta je sad ovo? Ovo su one kesice, a šta je ovo? Tako je, vitamin C. To je D vitamin u doznoj kapsuli. Znači, ne morate one kapi, nego samo prsnete i pojavi se tačna doza D vitamina koja vam je potrebna. Da. To je novi proizvod, u stvari nije baš ni novi, ali je na tržištu, da kažemo, novi proizvod kompanije Farm Nova. Tako da mi je drago, D vitamin je nešto što sigurno uzimate u propisanoj dozi, ne znam, 2 do 3000 jedinica. Ovde vam je jedna kap 400 internacionalnih jedinica, što znači da bi trebalo da uzmete... Ne, ovo je jači za vas od 1000, znači dve kapi za vas, Suzana. Super, odlično. Hvala vam još jednom na gostovanju. Zovite vi mene opet. Vrlo rado da vam kažem. Neke stvari u životu ne možemo izbeći. Neke bolesti ne možemo prosto prevenirati. Ali ono što možemo, to je da zadržimo vedar i pozitivan duh. Uvek se javite stručnjaku ako imate neki zdravstveni problem. Zato sam ja tu, vaš lekar, doktorka Branka. Sa vama već 30 godina. Farma Nova. Brini o sebi.